I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo igrati jedan food draft. Eto, igrat ćemo food draft, rekao, najavio sam. Hajde da počne. Čak ako svidjeti koji je ovo tim, ovo sam malo pred nešto se zezao svako. Znači ništa posebno, obični tim je neki sad za ubijstvo, ali eto. Naturalno, ajde krenu. Malo sam bolestan, ali nema veze. Nešto nije bitno šta je. I reklame, naravno, kao što je uvijek, to je logično. Zanimljivo je reklame, majko mila. Najbolje 4-4-2, najbolja forma, uzet ćemo. Aj braće. Znači ljudi, eto pokušat ćemo makar u ovom food draft da složimo onu ligu. Špansku, a idući da složimo možda njemačku ili nešto. Ili englesku, možda i englesku. Znači ljudi, ako vam se sviđa na otvaranje sličica, Isu, šta je ovo? Evo desio da prvi moram njega uzeti. Definitivno. Ako se sviđa na otvaranje sličica, bacite... Sviđa na otvaranje sličica, bacite neki like, dole, puno mi znači. Da nastavim s tim. Dok bude 4 lajka, prelaz, nisam gledao, da ima 5, ne? Ovdje ćemo, znači, nešto ne, uzet ćemo. A igramo. Albanija ćemo uzeti. Najbolje. A nisam dugo gledao, pa sam malo gledao. Isu, milk. Eto ga. Boateng. Ako ste gledali onaj klip, znate šta je. Isu, milk. $100 smo dobili. What the fuck? Isu, ljudi, ovo preknem da epizodu. Ljudi, evo nas u nastavku. Znači, nastavljam dalje isti tim, ovo za sve. Sako je uvijek tu, majko milajno. Nikad vidio, neću ljeti. Ribari. Ljudi, vi ste vidjeli moj auto. Znači, jedno je bist. Ne propusti vi to. Znači, da sam kupio još 3 pakla. Nisam snimao, da sam dobio ekstra igrat. Znači, nažalost, sve ste dali na špansku ligu. Nema šanse to da ova liga opstane. Španska. Benzemica. Eto, imam sad dobrog napadača. A sad nekog... Isu, Miki. Koja su znali ko mi treba. Još jedan izbaci. I ekstra. Koja su znali koga mi treba dati. Klajna. I ovog tamo. Ljudi sad trebali dobiti Akvarana, stavimo ovdje. Stolke mistri. A stani ako sad stavimo 83 rating. 86 rating, 99 chemistry. Ne znam, ko stavim ovako, pošto braka stavim to biti malo krupnije. Boje imati.
Ajmo još jednog igrača, znam. Neki gluposti. Dobro. Snima se. Koliko snima? Isto, eto, 99, 85, dobro je, nećemo šava i to je to. Ovo će to je epizodu. Ajde, 3-4 balja ćemo sjeti. Benzina. Ljudi, znači ono se nastavlja smetnja u sobi. Eto. Smetnja u sobi, ništa ovaj benzina. Somiki Messi, užar je to. Kako bi to bilo? Ronaldo, molim. Molim će Ronaldo. Jebote, otac. Tražimo Ronaldo. Tražimo Ronaldo. Tražimo Suareza. Ibra. Da li je realno? Dobili smo 96 fucking Ronaldo. Pogledaj je taj napad. Pa ima žalno nije s Ronaldo. Kad ćemo Suareza? Ne možemo stvari staviti ovdje, dobro. I Hesse. Wow, nekog dobrog, ako dođe. I ekstra. Ćemo Neymara. Nekako bi volio da mi bude Benzema. Ne, nek ovako ostane. Ne vađe što Ronaldo, što Messi, to nije prirodna pozicija. Thiago Silva je tu. Znači biti komentara što si Neymar stavio tu, to nije njegova prirodna pozicija. Pa ja sam to, evo stavim se. Ovako je kada se 82. Ovako 80. Ipak neka bude. Ajde ti Helse da. Vidite šta ćemo staviti. Samo da vidite da bude poručno ti slušalice. Lloris! Trebamo Ibraka, Dabru, tu. Evo Kem. Eto ga, tamo. Koja se znači tražio, eto kada sam im rekao. Castro, može. Pogba nova kartica. Svi dobijaju novu karticu. Možemo ga staviti. Umjesto je trošku sporostan pisija da. Peta, Čeh, kakav ceh. What the fuck? Ali nema tu njega uzeti. Kosto chemistry. Nema nikomu. Nešto što pogledajte taj napad, znači pogledajte u liniju. Možemo še jedno. Znači ovo je ekstra tim bio. Što uzeti to ufeno, ne je samo to ih jedno to isto. Sad će biti onu seriju A.
Samo serija igrač. To mi reci. Manolas, odmah. Sal. Već unutra šura, sam neću. Uzet ćemo muzike. Tu ima link. Laka. Serije AA. Neki hybrid što. Ovako je u sredina Liga 1. Vama. Mogu bi? Stvarno mi Bog. MLS. Ponte. Premijera noć. Bolje ovako. Da govoram napad. Govoram na primjer Bundesliga. Znači, mi sve ćemo mi prebaciti na neku ligu, vidjet ćemo. Markus Berg, zato što imam labo. Iso, Miki htje da uzeti seriju pored Ronaldo. Ko sad ispod debil. Ako ne bude, ako najbolje. Ajde ti jezim možda ga tu. Ovog Sala. Stavljamo da vidimo s ovim. Default. To je 12,5 minuta. Izvuka je zbog. Kristijan Tele može. Špaperčina. Kako je staviti? Turano. Na primjer da stavimo ovo. Ta ljubna po životu. Oda. Trebamo ljudi što prije požurati. Je kana. Trebamo požurati, mogu gledati ovdje koliko snima. Možemo to biti. Jeba na moj internetu sad ću štupat. Daj ću ti jedan, može. Djelamo sad. A jebo, te stavi. Tako. Imamo ovdje. Eto, ne može ništa bolje. Možda bi mogla. Ona će na prirodnoj poziciji uopšte. I tako da ljudi, to bi ja to za ovu epizodu. Nemo šta da vidim. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo sljedeću, da tada veliki pozdrav. Znači, samo da ne zaboravite čurkan. Ispod ovog klipa možete postavljati pitanje za pitanje i odgovora. Aj, čao. Pozdrav.